Dobro veče, ja bih hteo da se zahvalim ekipi Proletera i moje ekipi na fer i korektnoj borbi. Mi se spremamo za dalje nastavak prvenstva. Hvala još jednom. Ništa, pre svega čestitao bih ekipi Dinama na odličnoj partiji. Mi smo trčali sve što smo radili ove nedelje, to smo ispoštovali. Imali smo dosta promašenih zicera, to nas je ubilo, ali za sad je ovo naš maksimum. Mi ćemo raditi, truditi se, dolazi nam novi trener, naše da se borimo i vidjet ćemo za dalje. To je to. Dobro večer svima. Mislim da je utakmica opravdala ulogu favorita. Mi smo sa jako puno respekta došli danas ovdje, bez obzira na situaciju u Proleteru. Tako smo nastupili u prvoj utakmici protiv vas. Mi smo ove godine doživljali neugodan poraz sa ekipom iz donjeg dijela tabele, tako da smo danas došli jako oprezni ovdje, da ne bi se to ponovilo. I sigurno da je Proleter platio taj ceh, što smo mi tu kiksali jednom negdje na štoj strani. Mislim da smo bili danas, da imamo i puno bolju ekipu i puno dužu klubu i mislim da je rezultat na kraju realan. Vama želim sve najbolje, puno sreće, mislim da tek teške utakmice dolaze, mislim da vi imate realne šanse da igrate sa svima. Mi smo danas imali malo bolji dan, pa smo se odlijepili na vrijeme. Inače, imam veliki respekt i jako poštujem ovaj klub i ovaj grad. Sretno vam bilo, pa se vidimo. Hvala. Pa ništa, čestito bi Dinamo na zasluženoj pobedi. Moji igrači, dosta prvo poluvreme, pogotovo Zicera, malo stegnuto. Trčali smo dobro, ali nedovoljno danas da bi nešto ozbiljnije isparirali Dinamo iz Pančeva, koji je sigurno jedna od prve tri ekipe za play-off, tako da čestito bi mojim momcima na borbenosti. To je neki danak nekog neiskustva, zato smo tu i gde smo, ali poželeo bi Miljanu Staniću, koji od ponedeljka preuzima ekipu, puno sreće i da Proleter opstane u ligi ove godine, pa to su neke želje. I još jednom čestitke kolegi na zasluženoj pobedi.